je mnogo više nego što je bilo. Jutros je manje bilo. To nije dobro, jutros kada sam bio. Ovo s one strane nije bilo vode. Nije bilo jutra što sam bilo. Sadno došlo, a? Već ide tamo. Odakle dolazi? Tamo prvo je. Dolazi što skoro skavak. Da, da. Ja se razpravljam strujeve, to je voda, po vodutku ide. Pogledam gdje je nastavljeno, narodeno. Sa jebiga, ja mi ne jaš ti den struju, nego ću te pa. Jutros nije bilo ovako vode. Ja sam bio oko 8, nije bilo ovako. Sad preliva i na drugu stranu. Koja voda? Ma ne može treći. U nam iz ulicu tu ide, gore negde su... Ja kažem, jutros nije bilo ovako, ja sam u 8 bio. Jutros. Pa i vi se spremate, a, da se branite? I više? Pa slučajno, ovo više ide ovam. Ide, a? Pa sad ovdje je slabo otica, ako pune poviše pođe... To je od tuda ide? Iz ulicu od ozgu, 37. Ma i oni tamo sad sam bio guraju na ovu drugu stranu. Molim? Drđinu ide. Gora iz Drđinu, Drđina je popravljena. Sve od, da, Drđina kaže ne može se izađu. Da, da, tamo je radnica na popravljena skroz, tamo ide voda. Sve više i više. Sve više i više. Aštiti! Sve više i više. Evo, lako, gubi. Na papak. To nije dobro. Ovo je više strana. Nadolazi voda još. Nadolazi voda. Sad sam bio tam. Da, oni su probili, sad ide na vašu stranu. Da, da. Nemoj da dođe i do vas. Rogoz. Gledajte koja je to snaga voda. Je li ušla unutra? Je li ušla unutra? Ali jutros nije bilo tako. Ranije je ulazila, dobro vi ste imali ovu ogradu.
Dečko, nije dobro. Nije dobro. Dobro, dobro. Sam dolazi od tu. Ove kuće nisu bile ugrožene. Evo, sam sve više i više dolazio. Thank you.